Dame i gospodo novinari, Republika Srbija se suočava sa neverovatnim izazovima, kao i mnoge druge zemlje u Evropi, i u skladu sa tim, a zbog činjenice da nismo uspeli da obezbedimo punu disciplinu koja je neophodna da bismo smanjili stepen ugroženosti i stepen rizika za naše stanovništvo, doneli smo odluku, Vlada ih je donela večeras, konsultovali smo se Ana i ja i pre toga, i pošto je u pitanju i dodatni angažman vojnih snaga, reći ću vam i zbog čega, doneli smo odluke koje su svakako veoma nepopularne, ali su to odluke koje će značiti zaštitu života ljudi. Odluke koje će značiti da mi jasno pokazujemo da jedino do čega nam je stalo to je da sačuvamo ljudske živote u našoj zemlji. Da sačuvamo pravo na budućnost, pre svega našim roditeljima, našim penzionerima. U skladu sa tim, od sutra ujutru u 10 časova u svim urbanim sredinama apsolutno je zabranjen izlazak na ulicu svim licima starijim od 65 godina. U seoskim sredinama, mestima sa manje od 5000 stanovnika, licima starijim od 70 godina. Zašto ovakva razlika? Moguće da se samo ova druga stavka promeni i da se spusti i ona na 65 godina. Najpre žarišta zaraze su nam gradovi. Za sada 3 grada značajno pogođena: Beograd kao najveće žarište, Kikinda i Niš, nešto manje Čačak, jedan deo poljoprivrednog stanovništva između 65 i 70 godina mora da obavi veoma značajnu i prolećnu setvu pšenice i kukuruza, pre svega, naravno i soje i repe, ali i neuporedivo manja izloženost, bar u ovom trenutku, koronavirusu. Dakle, sva lica od 65 godina od ujutru u 10 sati starija moraju da ostanu u svojim kućama i ja molim naše roditelje, ja molim naše stare da to razumeju, jer vas molim da samo pogledate i da razmislite, a zašto bismo mi ovo radili? A zašto bi iko normalan ovo radio, osim ako to ne radi u krajnjoj nuždi? Osim ako to ne radi samo da bi zaštitio živote i ništa drugo. Mi hoćemo vas da zaštitimo, ništa više od toga. Organizovat ćemo lokalne samouprave svuda gde je to moguće, a znam da neće biti do kraja moguće, zato ću vam reći kako ćemo da napravimo izuzetak od ovog pravila i u kom trenutku. Pokušat ćemo da do svih domova dođemo, preko mladih ljudi do 25, do 26 godina, onako kako se to radilo i u drugim zemljama koje su bile užasno pogođene. Tamo gde ne uspemo, napravit ćemo, otvorit ćemo prodavnice za te penzioneri koji ne budu mogli da dobiju pomoć, ne za sve, već za one koji ne budu mogli da dobiju pomoć. I otvorit ćemo supermarkete samo za penzionere nedeljom ujutro između 4 i 7, kada nema nikoga na ulici, pod posebnim pravilima, gde ćemo svakome od njih obezbediti i masku i razmak između njih, da mogu da kupe potrepštine neophodne za narednih 7 dana i da time garantujemo da niko ne može da ostane gladan ili bez stvari koje su mu neophodne za svakodnevni život. Druga mera je veoma oštra, tiče se svih ostalih. Od sutra u 20 sati do
5 sati ujutro, svakoga dana, uvodi se zabrana kretanja svim licima od 0 do, dakle, bilo kojeg starosnog doba, dakle, niko ne može da bude na ulici, sem nadležnih organa, ali ne nadležnih organa, već onih koji su na zadatku i onih koji imaju radnu obavezu u trećoj smeni. Dakle, ovo uvodimo da bismo sprečili dalje širenje virusa. Želim ljudima da kažem da je danas u Italiji umrlo 345 ljudi. Da je Kraljevina Španija 5. marta imala 3 mrtvih. 5. marta, ljudi. To je pre samo 11 dana. Imala je 3 mrtvih. Bili su skoro kao mi danas, koji imamo 0 mrtvih, ali pitanje je trenutka kada će to krenuti. Za samo 10-11 dana došli su do 510 mrtvih. Danas, večeras, danas je umrlo do današnjeg dana 510 ljudi u Španiji. Oni taj stiper, tu lestvicu, taj uspon imaju veće nego Italije. Situacija u Francuskoj je užasno teška, vrlo teška u Nemačkoj, Austriji, Sloveniji, sve teže u Grčkoj. Nadam se da će Hrvati uspeti da se izbore sa ulaskom korone u bolnice. To je razorilo Italiju, to je nama najveća opasnost. Najveća opasnost, najteža opasnost. I sve što radimo, mi preduzimamo verovatno najteže mere i pre onih koji su možda i žešće, čak i pre nego što su takve mere, a mnogi nisu čak takve mere ni do danas preduzeli, a suočeni su sa mnogo težom situacijom, znajući da je to možda jedini način da se tome suprotstavimo. Molim ljude da to razumeju. Molim ljude da razumeju da sam imao i lično iskustvo sa donošenjem različitih mera i tokom poplava i kada je trebalo državu izbavljati iz potpunog bankrotstva. I da sam uvek znao samo jednu stvar, kao i onaj osnovni princip da samo teškim radom i velikim trudom nešto možete da postignete. Znao sam da samo teškim i najtežim merama možete da postignete rezultat. Ne da tešku bolest kao što je rak lečite aspirinom ili da nečije potrebe zadovoljavate lilihipom, već da morate da imate najozbiljniji i najteži mogući pristup. Vojska Srbije će preuzeti pod svoju kontrolu sve zatvorene granične prelaze. Vojska Srbije će preuzeti svih 17 migrantskih centara pod svoju kontrolu na teritoriji Republike Srbije. Vojska Srbije preuzima sve bolnice pod svoju kontrolu i Vojska Srbije mora da bude naoružana, a ne nenaoružana kako bi neki želeli, zato što Vojska Srbije mora zaštiti lekare. Imali smo incidente u kojima su ljudi koji dolaze iz inostranstva nedisciplinovano se ponašali, ali su hteli da tuku naše doktore, naše junake. Kad imate naoružane vojnike, verujte mi, mnogo se bolje osjeća naše osoblje, naši lekari, ljudi koji su heroji. Ti ljudi znaju da su izloženi tom virusu svaki dan po ceo dan. Oni rade najteži posao za nas i za našu decu, radeći za naše roditelje. I zato vas molim da ne napadate više našu vojsku, vi koji napadate. Da ne govorite za njih ima maski, a za nekog drugog nema. Jer ti ljudi moraju da čuvaju bolnicu, da nam ne uđe korona u bolnicu. Policija radi jedan užasno težak posao i molili smo ih. Ja sam večeras tražio da oni
proveravaju one koji moraju da budu u izolaciji. Tu su vam podaci sledeći. Da vidite koliko imamo neodgovornih ljudi. Ljudi koji su se vratili iz inostranstva, koje smo molili da ne dolaze. Svi su došli. U dan i po stiglo ih je 35.836. U dan i po. U 2 dana oko 45.000. Dan i po je današnji dan i jučerašnji, eto. Podaci su do 17 sati. Od 7.607 kontrolisanih lica, 5.954 smo pronašli kod kuće. Policija je pronašla kod kuće i oni su bili u izolaciji. Čak 1.653 nije pronađeno kod kuće. Ja sad pitam, je li moguće da je neko toliko neodgovoran? Je li moguće da se neko tako neozbiljno ponaša? A ako pogledate, u Niš korona nam je stigla preko Lugana. U Kikindu preko Milana. Beograd kompletan preko Milana. I Čačak opet je neka svadba bila. U Nišu je bila žurka, u Čačku je bila svadba. Kazne će biti veoma, veoma oštre za sve ljude koji budu kršili izolaciju. Mi ovo nismo napravili zato što nas zanima politika. U skladu sa tim želim da vas obavestim da se izbori za narodne poslanike koji su raspisani 4. marta prekidaju, da više ne teku nikakve izborne radnje, da više nema nikakvih izbornih blokova i to je dogovor danas i ja sam zahvalan svim ljudima koji su pokazali želju da učestvuju na izborima. Imamo jedinstven stav po tom pitanju. Izbori za nas ne postoje dok se borimo sa koronom. Kada se to završi, sešćemo zajedno i dogovoriti datum izbora. Ni o kakvim datumima nismo hteli da govorimo. To je jednoglasan stav svih učesnika današnjeg sastanka. Kada se završi borba sa ovom najvećom pošasti savremenog sveta od Drugog svetskog rata pa na ovamo, sa većim indeksom straha nego čak u vreme Drugog svetskog rata kod ljudi, da se onda posvetimo politici i svemu drugom, do tada da tako nešto ne postoji. Ovo radimo zato što je to naša obaveza, zato što smo izabrani da pomognemo narodu i da zaštitimo živote ljudi. Što se tiče konkretnih stvari, ja želim da vam ukažem na sledeće činjenice. Narodna banka je reagovala i stavila moratorijum na isplate kamata. Neće teći nikakve ni zatezne kamate, niti bilo šta drugo. Vlada Srbije je donala nekoliko važnih i dobrih mera vezano za neplaćanje računa za februar, mart i april, a ako bude bilo potrebe, nadam se da neće, to će se dogoditi i sa majskim računima. Dakle, u svakom slučaju, u nekoliko stvari sam veoma zadovoljan i mogu da pružim sledeće podatke, informacije našim građanima na transparentan način. Mi, što se prehrambenih proizvoda tiče, mislim da je Srbija u boljem stanju nego najveći broj zemalja Evropske unije. Što se tiče snabdevenosti naše veleprodaje i naše maloprodaje, mislim da nema ni jedna zemlja Evropske unije koja je pogođena ovim virusom, a da ima bolju snabdevenost prodavnica od Srbije. U regionu smo svakako ubedljivo najbolji. Što se tiče hrane, imamo je na pretek, te ćemo u skladu sa odlukama koje vlada bude napravila, posle procene, nešto hrane izvesti našim komšijama u regionu. Mi je imamo previše, oni je nemaju, gledat ćemo da pomognemo našim komšijama u regionu, pre svega mislim na Bosnu i Hercegovinu i Republiku Srpsku,
posebno kada govorimo o izvozu brašna. Takav zahtev imamo iz Severne Makedonije, takođe ćemo uslišiti. Verujem da ćemo to moći da uradimo i sa Crnom Gorom, pa ćemo da vidimo dalje. Da bi ljudi razumeli, mi ćemo uskoro imati sa setvom završenom garantovano brašna za naredne 2 godine. I da ništa drugo ne jedemo, da samo hleb jedemo, imamo ga za 2 godine. Dakle, to su ogromni tržni viškovi koje imamo i ljudi za to uopšte ne moraju da brinu. Što se tiče stanja na tržištu, u ovom trenutku imamo 1.000.000 tona na unutrašnjem tržištu pšenice, to nam je dovoljno za čitavih 10 meseci. Kukuruza imamo 4 miliona tona. Ukupne zalihe u robnim rezervama su ogromne, i merkantilne pšenice, i kukuruza merkantilnog, i rafinisanog ulja, dakle oko čak 6 miliona litara. Govorimo samo u robnim rezervama, ne pričamo čak o stanju na tržištu. Dakle, sve što se tiče hrane imamo više nego dovoljno i ljudi za to ne moraju da brinu uopšte. Što se tiče mera drugih koje su važne za ljude, čini mi se da je veoma bitno to da smo za one ljude, pre svega koji rade u državnom sektoru, u javnom sektoru, plate se neće smanjivati uopšte, a od 1. aprila, kao što sam najavio, i hvala Ani što je prihvatila taj predlog, povećat ćemo plate svim zdravstvenim radnicima za dodatnih 10%. I niko neće izgubiti posao u javnom sektoru. Država Srbija to danas može da uradi. Ja ne znam da li ljudi razumeju koliko je ovo veliki uspeh. Ne znam da li razumeju zato što, recimo, skandinavska aviokompanija od 3 ili 4 zemlje sastavljena 90% ljudi otpušta. U Srbiji niko u javnom sektoru neće dobiti otkaz, a plate neće padati uopšte. Ma koliko da ovo traje, i to možemo da izdržimo samo zahvaljujući izuzetno dobroj fiskalnoj situaciji u našoj zemlji, dobroj monetarnoj politici. Jorgovanka je iskoristila do sada 2 instrumenta monetarne politike, a još imamo određene instrumente da koristimo. A kad je to zašto je to toliko važno? Ako pogledate, recimo, Sjedinjene Američke Države kao najmoćniju silu sveta, predsednik Trump, a zaista sam, mogu da kažem, impresioniran načinom na koji se sve bori da sačuva američku ekonomiju. Dakle, oni više nemaju monetarni instrument. Fed je spustio kamatnu stopu na 0, poreze su već drastično smanjili u fiskalnom delu. Teško da imaju još mera. Teško da imaju još mera. To vam govorim za ceo svet. Mi imamo. I zbog situacije u kojoj se nalazimo, zbog niskog javnog duga, čim je došlo do toga, razume se, stigla je depresijacija dolara, što nama dodatno odgovara, te nam je javni dug snižen za dodatnih 0,2 do 0,3%. Odlično. Imaćemo nešto više novca, posebno što je Christine Lagarde rekla, zaboravite na deficit, zaboravite na stanje u budžetu i zaboravite na zaduživanje. Mi nećemo da zaboravimo, pošto ja gledam i mi gledamo kako to rade Nemci. Nemci kažu ogromne pare preko KFV-a, KFW-a, kako hoćete. Dakle, ali onda se malo stane sa tim. Posle reči Altmajera i Šolca, oni su pametni ljudi. Oni neće da troše ono što nemaju. A kad gledamo ove milijarde koje neki drugi izgovaraju, to izgovaraju samo da bi smirili svoj narod. Ja da smirujem nikog neću. Kod nas je stanje dobro, a da obećavam milijarde ne pada mi na pamet. To nek obećavaju oni koji vam to treba nešto za neke izbore ili kojima to treba da bi umirivali bilo koga. Kod nas je stanje što se toga tiče veoma, veoma dobro. Imamo punu stabilnost kursa. Hrvatska je pre neki dan branila sa 397 miliona evra i dobro su odbranili kurs kune sa padom od svega 1,1%. Mi nećemo dozvoliti ni 1,1% da imamo pad, tako da držat ćemo stabilan kurs sve ovo vreme i to možete samo kada imate čvrstu i stabilnu ekonomiju. Trudimo se da održimo proizvodnju i da pokrenemo proizvodnju na svim nivoima u našoj zemlji. Radnici će ići na posao. To nam je najvažnije, jer da bi ljudi mogli da imaju u prodavnici sve to što imaju, neko mora da radi. Postarat ćemo se da obezbedimo posebne autobuske linije, jer naš cilj je da ukinemo sve autobuske linije, sve vozne linije. Naš je cilj da nemamo uopšte
gradski prevoz i da nemamo međugradski prevoz. I to će verovatno biti mera za 2 ili 3 dana. Dakle, naš je cilj da ljudi budu u kući, da ne idu nigde. Samo za radnike, za one koji su u proizvodnji, želećemo i obezbedit ćemo autobuse da mogu da stignu na posao. Posebno za proizvodne radnike, čiji je rad od neprocenjivog značaja za sve nas. Želim da se zahvalim i zatvorskim upravama i zatvorenicima u Nišu, Požarevcu, Sremskoj Mitrovici, ne znam gde još, ti ljudi prave maske za sve nas, rade. Ranije ih nije bilo lako naterati, to su obično lakši zatvorenici, sada su dobrovoljno pristali i to zaista dobro rade i hvala im na tome. Ono što je najvažnija vest za večeras, rekao bih iz našeg ugla, to je jedino što predsednicu vlade i mene u ovom trenutku je učinilo pomalo zadovoljnim, jesu razgovori sa našim kineskim partnerima. Imali smo izvanredne razgovore danas i želim da kažem da je ono moje obraćanje od pre 2 večeri zaista naišlo na veliku pažnju i da se naše ambasadi su se javili ljudi iz Alibabe, vlasnik je Jack Ma, ako sam ja, i oni žele da razgovaraju i da pomognu i mnogo kineskih kompanija želi da pomogne. Oni Srbiju doživljavaju kao iskrenog prijatelja, a ja želim da se zahvalim Xi Jinpingu. Oni nama šalju veliku pomoć, ja ne mogu da vam govorim o količinama, takav je dogovor sa našim kineskim prijateljima, šalju nam eksperte, stručnjake za koronu, koje ćemo mi u potpunosti ovde da obezbedimo. Šalju nam toliko veliku pomoć da iz našeg tehničkog ugla, od onoga što od nas zavisi, od onoga što je do nas, mi gotovo da ništa više ne možemo da učinimo. I zato beskrajno hvala Narodnoj Republici Kini. Mnogo sam srećan što imamo takve prijatelje. Mnogo sam srećan i ponosan što je Srbija prethodno pokazala prijateljstvo prema njima i što oni to nisu zaboravili. I kada o ovome govorim, nema materijala, nema mašine koje nam Kinezi nisu odobrili. Sve što smo tražili, odobrili su nam. A ja sam tražio da naši pišu šta im padne na pamet. I sve što im je palo na pamet, što su ispisali, naša kineska braća, predvođena velikim liderom, predsednikom i generalnim sekretarom Komunističke partije Xi Jinpingom, mojim bratom i prijateljem, odobrili su. To je sve što mogu da vam kažem i prva velika isporuka. Ako mi u četvrtak u 10 pošaljemo, gde je koje će? Znači subota prepodne. Subota prepodne, kada se nadam da će ovde, jer je to borba u satima, mi šaljemo Air Srbije avione, stižu tada i njihovi eksperti i čekat ću ih lično na aerodromu da se zahvalim našoj braći i da pošaljemo još jednu poruku Kini. Ne samo zahvalnosti, već ne znam šta bih vam rekao. Jer znate, ljudi misle, pošto sam gledao neke na početku kako su hteli, neću nikoga da pominjem, da politički poene stiču, govore kako Srbija nije spremna. A ko je u Evropi spreman? Koja je zemlja spremna u svetu? Spremni na nešto što nije postojalo nikada. A ko je bio spreman? Pa mi ispado smo bar malo spremniji od nekih. I to mnogo jačih zemalja od nas. U ekonomskom smislu svakako. A sad evo mogu da vam kažem, zahvaljujući našoj kineskoj braći, ali zahvaljujući našoj politici, mi tehničkih problema nećemo da imamo. Probleme ćemo da imamo sa lekarima i zarazama u bolnicama, sa eventualnim zarazama u kasarnama. Tome možemo da imamo probleme i to nam je najveća muka koja nas muči i mori. Zato molim ljude da posebno vode računa o policajcima, vojnicima i lekarima. Ti ljudi rade najteži posao.
Mislite da je lako bilo policajcima da noćas kontrolišu, do 1 sat su kontrolisali 7607 ljudi koji su ušli. I zamislite koliko je neodgovorno ovih 1653. Zamislite koliko su neodgovorni ti ljudi. Dakle, beskrajno hvala Xi Jinpingu, našem bratu i prijatelju, nikada mu ovo nećemo zaboraviti. I ja sam rekao danas, ako Bog da i mi budemo pobednici u borbi sa najtežim, nevidljivim neprijateljem, kakav je virus korona, da bi mi najveća želja bila da dočekamo predsednika Xija. I rekao sam da verujem da bi došlo više od 500.000 ljudi da sačeka našeg velikog prijatelja. Ano, nešto sam zaboravio. Da, želeo sam da kažem da je danas krenula nastava za škole, da kažem veliko hvala našim učiteljima i nastavnicima, onima koji se smeju, učiteljima koji se prvi put pojavljuju pred kamerama, nemoj da im se smejete jer su to izveli najbolje u Evropi. Fantastično su izveli. Imaćemo nastavu ne samo od 1. do 4. već do 8. razreda. Izuzetno su to izveli, odlično, brzo reagovali, brzo smo se pripremili. Žao mi je što nismo mogli još 5 dana da izdržimo usled pritiska da nam deca idu u školu, lakše bi bilo sve izdržati. Ovako kad krene izolacija, bit će mnogo nervoze, bit će mnogo problema, ali šta da radite kad ste pod pritiskom oni koji nikakvu odgovornost nemaju i srećom pa smo izdržali ona 3 dana. U svakom slučaju, čestitam i ljudima iz ministarstva koji su to spremali, ali posebno učiteljima i nastavnicima. A decu molim, deco morate da učite i nije vaše da samo igrate igrice i da sedite kod kuće, ali učite zato što od vas zavisi naša budućnost, a da bi ta budućnost postojala i da bi bila uspešna, morate da znate, to je jedina stvar koju niko ne može da vam oduzme. Jesmo li nešto od ovih tehničkih detalja zaboravili? Nismo. Dakle, što se tiče stvari koje nedostaju, pošto su redovi u svim supermarketima, u svim evropskim zemljama neuporedivo veći nego kod nas i neuporedivo više stvari nedostaje i u eurozemljama Evropske unije i Sjedinjenim državama nego u Srbiji. Kod nas nedostaju dezinfekciona sredstva, nedovoljne količine hirurških maski. Ili ima još nešto, Ana? To je to. I rukavice. Zaštitno opremu, dezinfekciona sredstva. Pa evo, ja da vam kažem, dobit ćemo, ne mogu da govorim odakle, ogromne količine i hirurških maski, sprečit ćemo crno tržište. Proizvodi se u našoj zemlji, proizvode 2 fabrike, sad će 3. Upregnućemo i 4. fabriku da proizvodi maske, proizvode ih zatvorenici na ova 3 mesta. To je naša domaća proizvodnja. Umeđu vremenu Vojska Srbije proizvodi, izvinjavam se, umeđu vremenu što ćemo da kupimo, što da dobijemo preko 30 miliona maski, tako da bit će dovoljno. Problem sa dezinfekcionim sredstvima je problem oko uvoza repromaterijala i to je realno jedini problem koji imamo, ali koji ćemo takođe da rešimo. Tako da ljude ne treba da brinu. Mi smo time svoj posao obavili zaista na dobar način. Ostalo nam je samo da pomažemo lekarima, da se za njihovo zdravlje molimo i zdravlje medicinskih sestara. Ali bukvalno, sve nam od njih zavisi. Oni imaju ogromnu energiju, ti ljudi rade, danonoćno, govorimo o infektolozima i o onima koji se suočavaju sa ovim. Odredili smo nove bolnice, već sad imamo za smeštaj oko 6.000 ljudi gde da ih smeštamo. A još se nadamo da neće biti potrebe da hospitalizujemo 6.000 ljudi. Ali tu mogućnost ne isključujemo. Bićemo spremni i za to. I sa mnogo više
respiratora, ne samo u odnosu na 2009. ili 2013. već sa mnogo više respiratora nego što smo imali pre 7 dana. Na različite načine. Videli ste danas da smo dovezli 5 dregera novih respiratora, a stiže mnogo veći broj koje smo uspeli da obezbedimo. I čestitam svim ljudima. Transportnih respiratora, možda kažete. Imamo dodatne transportne respiratore. Zašto su nam važni transportni respiratori? Osim kliničkih respiratora koji su nam najvažniji, dakle, obezbedili smo tu i gas i kiseonik, jer ne možete, džabe vam je to da obezbedite. Ako nemate gas i kiseonik, gasove, kako se to zove, već nije ni važno. I ti transportni su nam važni zbog prevoza onih koji će da budu najugroženiji do bolnica. Sutra u Leipzigu preuzimamo jedan deo, u Kairu drugi deo. Po celom svetu smo se snašli da tražimo dodatne količine i da obezbedimo sigurnost za naše građane. Ne želim da objašnjavam kako i od koga. Ali ljudi treba da budu mirni, mi smo to uspeli. Mi smo to uspeli, u subotu očekujem najveću novu količinu kliničkih respiratora. Ili ventilatora, kako ih neki nazivaju, klinički respiratori su upravo to. Izvolite, ako imate, jesam nešto Ana zaboravio? Ana će se vam se sutra obratiti, ja se sutra neću obraćati svakako. Sutra imam razgovor sa kancelarkom Merkel. Od vas. Hvala predsjedniče. Agencija Tanjug, Miro, izvoli. Pa samo evo za predsjednika pitanje, da li će možda biti da li će biti ikakvih ograničenja na Twitteru i ostalim društvenim mrežama zbog lažnih vesti, a za premijerku kako se sprovode mere u unutrašnjosti koje je vlada donela, da li ste zadovoljni i danas ste imali razgovore sa evropskim komesarom Verheyen i austrijskim kancelarom Kurzom, da li je bilo obećanja za konkretnu pomoć Evropske unije? Hvala. Ja ću u jednoj rečenici, neće biti nikakvih ograničenja kojih nije bilo do sada, a to je izvršenje krivičnih dela. Danas je neko rekao kako korone nema, nego mi spremamo pilule ili ćemo da kažemo da ćemo da delimo pilule protiv korone da bi ljudi izašli da glasaju za neku stranku. Mislim da ovaj dogovor od večeras pokazuje ne samo kakvim je besmislicama i lažima reč, ali nek ljudi, znate, kad god nešto radite i kad radite teško, a kad postoji strah kod ljudi, strah neretko čoveku obraz kalje. I onda sve mogućim izmišljotinama, a ne mogu da napadaju one koji ne rade ništa. Morate da napadate one koji rade i koji se bore. Neka piše ko šta hoće, nikakav problem s tim nemamo, sem onoga što predstavlja izvršenje krivičnog dela. Nikakve dodatne, više mere ili bilo šta neće postojati. Što se tiče reagovanja širom Srbije i spremnosti jedinica lokalnih samouprava, rekla bih da sam u najvećoj meri zadovoljna, naravno kao što to obično biva, neke lokalne samouprave su efikasnije, neke su manje efikasne, ali dosta tih stvari je danas centralizovano. Najvažnije stvari za ovu borbu su centralizovane, a to su medicinska oprema i materijali preko Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i to zaista dosta dobro funkcioniše. Čini mi se, opet tu smo imali donekle sreću, a u velikoj meri je pomoglo to što smo, i tad gledamo predsjednika, da smo to zajedno radili. Mogu da kažem da je bio njegov savet pre više otprilike od 6 meseci da centralizujemo to preko RFZO-a, tako da smo mi dočekali spremno da svi materijali centralizovano idu dnevno od Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje preko kliničkih centara, 4 klinička centra, tako da imamo zaista jako dobar uvid i kontrolu nad svim što se dešava na lokalu u zdravstvenim institucijama. To nam je pomoglo. Mnoge stvari, čini mi se da se pokazalo kada pametno radite da u kriznim situacijama se najviše isplate, tako da je u tom smislu to dobro. Ponovo, ono što je, opet kažem, nama su dva fokusa
u ovoj borbi. Jedno je zaštita zdravstvenog sistema, efikasnost zdravstvenog sistema i to postižemo i kroz krizni štab i kroz ovo centralizovano snabdevanje preko RFZO. Sa druge strane, stariji sugrađani, tu nam je izuzetno važna podrška i reakcija jedinica lokalnih samouprava. To se završava, dakle ja ću sutra ujutru dobiti konačni presek svih brojeva telefona, svih jedinica lokalnih samouprava, ali ponovo i to smo i zbog kontrole i zbog efikasnosti u velikoj meri centralizovali preko Ministarstva unutrašnjih poslova, sektora za vanredne situacije. Ja ću malo više o tome govoriti sutra. Meni je bilo važno da danas ceo tim radi sa vama, predstavnicima medija, da zaista svi naši stariji sugrađani znaju od tačno ko im stoji na raspolaganju za svaku vrstu pomoći i podrške, ne samo za namirnice, za lekove, već i za penzije i za sve ono ostalo što je njima potrebno, zato što u ovom trenutku celo naše društvo treba da stoji njima na raspolaganju. Dodaću takođe u zahvalnost što je predsjednik Republike rekao i najavio ove teške mere. Nama ne da nije drago što uvodimo ove mere, nego zaista trudili smo se do posljednjeg dana da ovakve stvari ne uvodimo. Radi se o životima, radi se o borbi za svaki život i moram da kažem da mi je drago, srećna sam i nešto opuštenija sada kada znamo da smo to uveli i da smo to prelomili i da uvodimo ove najdrastičnije moguće mere, zato što i znam da će nas mnogi kritikovati i vidim kod nekih od vas da nisu srećni. To je odgovornost koju smo mi morali da preuzmemo i drago mi je. Sada na nama ostaje da zaista 24 časa svi mi budemo na raspolaganju starijim sugrađanima, da im pomognemo u svemu. Dakle, i na propisan način, ne ugrožavajući ni njih, a ni one koji će im donositi to što je potrebno. Da, jako važno. Zaista uz ogromne mere predostrožnosti i opreza da se ne ulazi u stanove, da se ostave i namirnice i lekovi ispred, dakle uz najveće mere predostrožnosti. Reći ću još samo kratko, predsjednik je malo pričao o tome. U ovom trenutku, čini mi se, pored tih zaista stvari koje smo mi znali da će nam praviti probleme i biti izazov, dakle sve što moramo da obezbedimo za naš zdravstveni sistem i za naše starije sugrađane, najveći problem i najveća opasnost sa kojom se mi borimo, nisam sigurna da to možemo kontrolisati, to su naši državljani koji dolaze iz inostranstva. To su toliko ogromni brojevi. Dakle, predsjednik je rekao, ja ću ponoviti, posljednja 2 dana, dakle samo 15. mart, prekjuče i juče 16. mart, do jutros u 7 časova u Srbiju se vratilo 35.376 naših državljana iz inostranstva. 35.376 ljudi samo u ova 2 dana, to je nemoguće iskontrolisati. Ogroman broj njih je, nažalost, a to znate i vi, nažalost, zaista nedisciplinovan, potpuno sa nula solidarnosti, ugrožavaju time što ne poštuju mere sanitarne inspekcije. Nisu svi, većina jesu, i odgovorni i dobri ljudi, ali neki nisu. Veliki broj, nažalost, ja moram da kažem veliki broj nije. Čini mi se da svako od nas zna makar jednu osobu koja zna osobu koja je juče došla iz Nemačke ili Austrije i danas se šeta po gradu, kupuje i obavlja poslove. Dakle, to su stvari koje je zaista jako teško kontrolisati. Ja hoću da se zahvalim svim našim građanima koji su krenuli sami da prijavljuju Ministarstvu unutrašnjih poslova takve slučajeve i da mi sankcionišemo. Ali to je teška stvar i to je ogroman rizik i sa tim to je nešto što nama na cijeloj teritoriji Republike Srbije pravi ogromne probleme, ali zaista svakako s druge strane zahvalnost, velika zahvalnost svima onima koji su povratnici, koji su došli u zemlju i koji i zbog sebe, zbog svojih komšija, svojih porodica, svojih lokalnih zajednica poštuju ove mere samoizolacije striktno. Što se tiče drugog pitanja, da, ja sam danas u 10:30 imala taj razgovor, video razgovor sa kancelarom Austrije, Sebastianom Kurzom
i političarima, rekla bih, ne znam, malo mi je smešno da kažem da smo baš lideri, treba biti lider, mi su više političari, ovi makar koji su učestvovali na tom razgovoru. On je bio, rekla bih, nadrealan, zaista. Sa jedne strane, znajući koliko se mi bavimo ovim i koliko se borimo sa ovim, bilo je od strane mojih kolega iz nekih zemalja i područja Zapadnog Balkana, to nije bila čak ni tema. Tako da u tom smislu možete vidjeti razliku u shvatanju šta dolazi, šta se sprema i spremnosti toga. Takođe moram da kažem da posle takvih razgovora mislim da je njima svima zaista veliko olakšanje što tu sedim ja, a ne Aleksandar Vučić. Jer sam ja dosta u tom smislu, rekla bih, politički korektna za neke od razgovora koje mi danas vodimo u odnosu na to kakvi su nam svima prioriteti. A Evropska unija je zaista, rekla bih, u razgovoru učestvovao i komersar Oliver Verhe i naravno i Sebastian Kurz kao predstavnik jedne članice Evropske unije, ponudila pomoć. Rekla je da im pošaljemo spisak svega onoga što je neophodno, s tim što oni nama u ovom trenutku tu pomoć ne mogu da pruže. Sasvim jasno. I da mi dostavimo te potrebe, da oni mnogih tih stvari nemaju ni za sebe, ako budu u mogućnosti u jednom trenutku, pružit će nam tu podršku. Dakle, to je stanje stvari u ovom trenutku. Hvala. Jelena Zorić, televizija N1. Jelena, izvoli. Hvala, poštovanje. Jedno pitanje za predsjednika, jedno za premijerku. Da li možete da nam objasnite sada oko tog uvođenja, da tako kažemo, najstrožije zabrane od 20 sati do 5 ujutru, kako se propisuje radna obaveza? Recimo, na primjer, novinari, mi radimo večeras do 23, nam je smena. I šta vas je navelo da se baš za to vreme odlučite, s obzirom da tokom dana rade kafići? Šta je ono što je ključno, što želi da se spreči tim noćnim zaustavljanjem kretanja? To je za predsjednika. Pitanje za premijerku. Imali ste juče, prekjuče dobru, preporuku koja je izašla na dobar odjek u javnosti da majke dece mlađe od 12 godina ne rade. Međutim, već smo sada svedoci da sutra i u javnom sektoru se pozivaju roditelji da rade. Ne rade vrtići, ne rade škole, deca će morati da idu kod baka i deka, nemaju svi mogućnost za dadilje. Kako to rešiti? Da li je to odluka ili samo preporuka i kako će se to rešiti? Imam utisak da prekjuče da su baka i deke možda više bile i sa decom, danas manje. Hvala. Ovlastila me Ana da odgovorim na oba pitanja. Što se tiče vašeg drugog pitanja, čudni smo mi ljudi. Do pre 3 dana vođena je bezobzirna, beskrupulozna i besomučna kampanja o tome kakvi smo mi zlikovci jer ne štitimo dovoljno našu decu pošto ih šaljemo u školu. Kako smo doneli odluku o tome da se škole zabrane, uveli najbolje programe preko televizija, preko blogova. Tog sekunde je krenula druga kampanja. Pa šta ćemo mi sad u stvari sa našom decom? Ko će da nam čuva decu? A to nisu pominjali pre 5 dana. Mi smo naravno mislili na jedno i na drugo, pa smo to znali. Zato će majke dece do 12 godina, koje moraju da čuvaju, imati punu platu, 100% platu i mogu da ostanu u svoju decu. Ali samo vam govorim o tome sa kakvim se mi problemima suočavamo svakoga dana. Što se tiče ove mere zabrane kretanja od 20 do 0,5, pa to u kafićima smo već delimično rešili povećanjem kvadratnih metara koji moraju da budu
oslobođeni za ljude, što smanjuje mogućnost bilo kakvih gužvi i bilo kakvog ugrožavanja zdravlja ostalih prisutnih. A zašto od 20, pa čini mi se da je svakome logično, naročito za urbane sredine, zato što u tom periodu se ostvaraju kontakti koji su neuporedivo bliži, neuporedivo drugačiji od rođendana, žurki, različitih vrsta slavlja, velikih porodičnih okupljanja i svega drugog. Hoćemo da to izbegnemo po svaku cenu. Hoćemo da ljudi budu u kući. Hoćemo da ne idu po klubovima, da ne idu po zatvorenim mestima. Iako to ne možemo sve u potpunosti da kontrolišemo, možemo prolaz do tih mesta da kontrolišemo. I zato je pred policijom i vojskom ogroman zadatak. Hoćemo da zaštitimo, hoćemo da sačuvamo zdravlje ljudi. Hoćemo da sačuvamo živote ljudi. I moja molba još jedan put za pre svega mlađe ljude, one koji su zdravi, a to su ljudi koji nemaju onkološke probleme, koji nemaju maligne bolesti, koji nemaju probleme sa kardiovaskularnim sistemom i visokim krvnim pritiskom, i to su oni koji se nisu duže vreme izlagali različitim opijatima, jer i tim ljudima je organizam slabiji i zato ćete videti, kao što je ovaj mladić divni u Španiji umro sa 21 godinom, on je umro ne od, njega vodite kao da je od korone, ali on je bio bolestan od raka, od leukemije, i to je prouzrokovalo tu smrt. Kao i neke druge mlađe ljude koji u tim zemljama možete da vidite da su upravo dolazili sa različitih žurki na kojima se takve stvari dešavale koje bi trebalo izbjegavati. To je osnovni razlog. Dakle, naše je da se borimo i da se trudimo. I mi ćemo da damo sve od sebe. Kao što smo dali tokom poplava, kao što smo dali tokom izvlačenja Srbije iz teške krize. Ja vidim da se Siniša Mali tamo sakrio, već smo 2 sastanka danas imali. Mi ovo možemo da izguramo, bit će ogromne ekonomske posledice, ali mi verujte, ako uspemo dobar deo života da odbranimo, a to što smo ovo već proveli ovakve mere, zaštitili smo mnogo penzionera i mnogima smo živote sačuvali. I mi ćemo ekonomski, proporcionalno govoreći, ovo lakše da savladamo nego mnoge druge zemlje, a bit će nam mnogo teško. A lakše ćemo nego, neću da pretaram ako kažem, nego 80, možda i 90% zemalja u Evropi. Što se tiče vas i tih tehničkih stvari, to ćete lako sa vladom Srbije rešiti, ali nećete moći da dobijete dozvolu za 5 ekipa, nego za jednu dežurnu ekipu od 20 do ponoći, što mislim da je sasvim dovoljno, da bismo čuvali i vaše zdravlje, zdravlje svih novinara, kamermana, vozača i svih ostalih. Dakle, ne uvodi se to da bi se bilo ko cenzurisao, naprotiv, jer ja mislim da na kraju ljudi nisu glupi i da svačiji rad i trud prepoznaju. To se radi da bismo zaštitili živote ljudi. Ajde još jedno pitanje, pa da idemo. Hvala. Imamo Marko Subotić, televizija Al Jazeera. Marko, izvoli. Ja pretpostavljam da će i neko ko je zaposlen i radi u toj trećoj smeni dobijati dozvole od poslodavaca takođe da mora. Jel to znači za 24 sata u Beogradu i svim gradovima ni automobil, ni autobus, niko neće moći da bude na ulici do 5 ujutru. Da li ste razmišljali zbog tog velikog povratka ljudi da se možda skroz zatvore granice? Da. I pitanje... Da, time bismo pogazili Ustav, tražimo način da ne pregazimo Ustav, a da to provedemo u delo. Pominjali ste probleme koje Hrvatska ima sa ulaskom korone u zdravstvene institucije, kakvo je stanje u Srbiji. Tokom dana se širi jedna informacija da Dom zdravlja na Novom Beogradu, da je jedna medicinska sestra obolela. Jel možete to da demantujete? Nemam te podatke. Imam podatke da smo imali problema na jednom kardiovaskularnom odeljenju, ali tu nemamo sa pacijentima problema. Pacijenti su tu zaštićeni, tu imamo problema sa još 4 lekara kardiovaskularne prirode. Ali srećom to nije na infektivnoj klinici. Srećom nije i reč je o lekaru strancu. Gde je Zlatibor? Je li tačno Zlatibor? A Dom zdravlja Novi Beograd?
Nema, nije, nismo. I nismo, da vi znate, mi smo ugroženi sa svakim čovekom koji je zaražen, ali nije nam Dom zdravlja Novi Beograd Kritično. kritičan i veliki problem. Ne znam da me razumete. Dakle, nama je veliki problem šta god da se dogodi na infektivnoj klinici, u Kliničkom centru Srbije, u Kliničkom centru Vojvodine, na VMA, to su nam veliki problemi. Jer će VMA uskoro biti obezbeđen za prijem velikog broja ljudi i tako dalje. Tako da je Klinički centar Niš. To su Klinički centar Kragujevac. To su za nas ključne bolnice i to su naravno Dragiša Mišović i i Zemunska bolnica. I Zemunska bolnica od izuzetnog značaja. Dakle, to su bolnice za nas koje moramo da čuvamo kao... Kragujevac, klinika za pulmologiju. Pa to je na Kliničkom centru Kragujevcu, ja mislim. Ili posebna klinika za pulmologiju u Kragujevcu. Dakle, to su nam ključna mesta koja moramo da čuvamo. I zato je svuda tamo i vojska i to moramo da čuvamo u svakom smislu i fizički i od zaraze, ali moramo lekare da čuvamo, da ih što manje opterećujemo. Zato molim ljude da kad nas zaboli noga, da baš ne moramo da idemo u ovom trenutku kod lekara. Kad povredimo ligamente, da pitamo kako da rešimo problem. Da ne moramo da idemo, zato što su lekari umorni. Umorni su nam ljudi. Ovo je već 12. dan. Umorni su nam ljudi, umorne su nam sestre. Umorne su. Ne radi veliki broj ljudi u Srbiji u ovom trenutku 18 sati dnevno. Nažalost, zbog situacije veoma mali broj ljudi ako toliko radi. Ti ljudi su preumorni. A svi ostali su veoma odmorni, ali bolje da budu odmorni. Kako bih vam rekao, takva je situacija. Nekad svoje zemlje najviše pomažete ako ste u pidžami. Takav nam je danas neprijatelj. Kog moramo da pobedimo u pidžami. A oni koji moraju da rade mnogo više nego ikada. I zato su lekari naši junaci. I ti naši vojnici, i ti naši policajci, i ti ljudi koji rade težak, užasno, ti naši inspektori. Pa sanitarni inspektori, pa ne znam koliki procenat ih je otišao, pa sad prebacujemo i veterinarski inspektor. Nećemo mi da vam pričamo o milion stvari koje moramo da radimo. Hoće li ovo lako da funkcioniše? Pa neće. Biće bezbroj problema, biće bezbroj pritužbi. A kad smo se mi na to navikli? Kad smo mi to imali? Pa da imamo u sistemu? Nemamo. Reagovat ćemo promptno, ispravljat ćemo greške, trudit ćemo se i borit ćemo se. Ali je smisao da imamo što manje ljudi na ulicama. I ono što smo juče govorili urodilo je plodom. Danas je bilo mnogo manje ljudi na ulicama. Mnogo manje ljudi. Ja mogu da kažem da nas je 95-96% penzionera u urbanim sredinama poslušalo, gde su najugroženiji. Kad govorimo o ovome o kući, u selima, slobodno izađite u dvorište. Nemojte da idete kod komšije, ali slobodno u dvorište. Još bolje. Napolju nema virusa. Provetravajte kuće. U selima je mnogo lakše. Ali zašto razmišljamo da ukinemo međugradski prevoz? Pa upravo zbog onoga što se dogodilo u Parizu večeras. Gde su svi pohrlili kada su videli za mere francuske vlade i Makrona, svi su pohrlili unutrašnjost. Pa sada širimo virus u unutrašnjost. Nemojte to da radimo. Kako se desi, reagovat ćemo promptno. Zato vam govorim to. Znate, kada su nas pitali, kaže, pa da povećamo noćni prevoz. Aj, molim vas, ljudi, nemojte pričati gluposti. Aj, molim vas, nemojte se baviti tim. Pustite lekare i ljude koji znaju što je cilj. Nama je cilj da nema nikoga. Da nema žive duše u to vreme. A ne da podstičemo ljude da noću izlaze i dolaze u grad i odlaze iz grada. Nama je cilj da ne radi međugradski saobraćaj. Nama je cilj da izgubimo pare. Samo da bi nam ljudi ostali živi. Ja ne razumem kako to neko ne može da razume. I sve što radimo, radimo da bi ljudi ostali živi i da bismo imali što manje pokreta. Bilo gde. A ovo ne znači da treba da se razmile svi od 5 ujutru do 20 sati. Ne. To znači da i tad treba da budu kod kuće. Naše sledeće mere biće skraćivanje tog vremena. I nemojte da imate nikakvih iluzija da će takve mere biti donete. Morat će budu donete. Jer ja ne želim da to može da nam se desi, ali ne želim da ne uradimo sve. Da ne uradimo sve da bismo izbegli situaciju iz Bergama, Breše, Kremone, Milana ili Madrida. Znam ja da mora da bude i 5, i 10, i 50 mrtvih.
Ali ja mislim da ne mora da bude 10.000 mrtvih. A to zavisi samo od naše discipline. I tu nema mnogo pomoći. To su Kinezi pokazali. Pre svega samo disciplinom. Organizovanošću njihove države i svim onim što su za kratko vreme uspeli da urade i da pobede. Čemo još jedno pitanje ili kraj? Imamo posljednje pitanje televizija Pink. Izvoli. Ivana. Dobro večer. Imam pitanje za predsjednika. Mere koje su uvedene naišle su na različite reakcije. Neke od njih su dosta oštro kritikovane. Vi ste kritikovani i sami ste spomenuli malo pre da ste svesni da se neke kritike tiču vojske. Moje pitanje je kako komentarišete kritike na račun prisustva naoružanih vojnika na ulicama i ako možete da obrazložite zašto je neophodno da budu na ulicama naoružani. A takođe imam još jedno pitanje. Društvenim mrežama kruže fotografije članova Srpske napredne stranke, verovatno određenim stranačkim aktivnostima ili šta god, imaju maske na licima i sada na društvenim mrežama su komentari, reakcija kako to da oni imaju maske, a neko drugi nema i eto vaš komentar na to. Hvala. Hvala vama. Ja sam zamolio, kao što sam molio ljude sa N1, zamolio sam i vas sa Pinka da mi ne postavljate politička pitanja. Odgovorit ću vam, kad kažem politička, mislim partijska pitanja. Na prvo pitanje, vojska, znate, nosi oružje. Oni nemaju cipele sa visokim potpeticama, niti imaju specijalne kapice koje treba da nose, oni nose oružje. A nose oružje zato što čuvaju objekte. Čuvaju naše bolnice, čuvaju poštu, čuvaju naše granice. To mogu da čuvaju samo oružje. I to oružje će da upotrebe ukoliko nam bilo ko napadne bolnicu, ukoliko nam bilo ko napadne objekat, ukoliko nam bilo ko napadne granicu. I ne znam kome oružje tih vojnika i ti vojnici smetaju. Samo ne znam ko su ti ljudi. Imao sam danas taj slučaj jedan. Čovjek iz partije Sulejmana Ugljanina mi je rekao nemojte da nam dovodite vojsku i policiju i da nam uvodite zabranu kretanja. Ja sam mu rekao ta vojska i policija je tu zbog Bošnjaka jednako koliko zbog Srba. Ta vojska dolazi da vam čuva bolnice, da vam čuva objekte, da biste bili zdravi, da biste preživeli. A vi mi vodite tu politiku 90-ih. On je onda opet nešto polucinično komentarisao i rekao ne, to neće proći u Sandžaku. Ja sam rekao, vidjet ćete da će proći. A to što se cinično osmehujete, ja vam molim i savjetujem vam da ne pokušate da uradite nešto protiv te vojske. Jer vam taj osmeh neće potrajati ni 5 minuta. To je ono što sam mu rekao. Dakle, mi radimo da bismo Bošnjake zaštitili. I Bošnjake i Albance, i Hrvate, i Mađare, i sve druge. I to radimo zbog njih. To je njihova vojska. To je vojska koja je tu da čuva objekte, da im daje sve što može. I neću neodgovornim pojedincima da odgovaram zašto će vojska da bude na celoj njenoj teritoriji, sem tamo gde ne može zbog Kumanovskog sporazuma i rezolucije 1244. Ta vojska radi najčasniji posao, nije ni moralo da bude uključena, ali policija ne bi izdržala. Ne bi izdržala jednostavno. Fizički ljudi ne bi izdržali. Ne mogu da izdrže. A ovako će nam biti i vojska i policija veoma napregnuti. Znate li šta je držati 17 migratskih centara? Držati dobar deo graničnih prelaza koji su zatvoreni. Znate li koliko vojnika to mora da radi? Jeste ih videli da su bili nedisciplinovani negde? Što se tiče vašeg partijskog pitanja, da u nekom od opštinskih odbora ljudi dok su još provodili, dok se nisu priključili isključivo gradskom štabu, dok su provodili izbornu kampanju, a počela je već korona da napada ljude, nosili su pomoć penzionerima i za to su imali maske. Pa ja koliko vidim, mnogi od njih imaju maske, ja je nemam. Ako već pitate za to, moj sin i moja ćerka, stariji sin, mali sin, znate, to ne može, ima 2,5 godine, i moja ćerka, koja će sad 18 godina da napuni,
su danas obezbedili porodice 11 penzionera, bez maske. Nemaju ih. Valjda će narednih dana od gradskog štaba da ih dobiju. Ja je nemam. Nemam nikakva nova ni dezinfekciona sredstva, ni maske, niti bilo šta. I molio bih da prekinu sa tim. Dobro je da su imali maske oni koji su nosili penzionerima nešto i koji su radili nešto. Ja sam zamolio sve ljude iz svih partija, nikakav problem nije. Samo vas molim, odnesite nešto penzionerima i radite. Naši više neće to raditi u partijskim odelima, jer je bila izborna kampanja, prekidamo sve to, već će raditi kao članovi gradskih štabova i opštinskih štabova da pomognu penzionerima. I postarat ćemo se da svi ti ljudi u naredna 3 ili 4 dana dobiju maske, baš kao što sam vam to i rekao. A do tada ni moja deca, ni ja ih nećemo imati. Tek toliko o svim lažima, o svim marifetlucima, šta ćete? Ljudi koji ne rade ništa uvek nađu dovoljno prava da napadaju one koji moraju i posao za njih da obave. Hvala vam najlepše, srećan rad vam želim i pošto sam video da to nekima smeta, a ja ću svaki svoj govor tako da završavam, živela Srbija. Hvala predsjedniče, hvala predsjedniče.